Squid Science Lexa. Čekate, ja vas sada učim kako praktiči jedan moj jutarnji dan. Znači ja prvo ustanjem, vidim pre toga me golub probudi, kad je vrijeme, kad prsiram sa spavanjem. Giga, moj golub giga, me probudi. Jedan on sa tamo, na mojoj poslovnoj torbici, gdje imam milijardu dokumenata. U toj torbici sam ja nekad imao naučnike sveta i to, pola ih nema. Je li komšija moj dvije kuće do mene, došao pokro, tako priče klinci svi, pokro sve, odno čovjek, vidio prethodno večer 160 eura i sva sreće, pa ja se bavim tibetanskom meditacijom, pa sam vidio, pa sam to sklonuo, pa je ostalo na 40-ak za ne daj Bože, on je to čorn, razdelio sa žarima, ovom pet, sebi dve, ovo sve ubacio u kontener, slike mojih klinki koje su krdene, koje me emotivno vežu, vidite, ovo su moje deca koje su krdena na Osadskom sudu u Novom Sadu 1996. godine i u Beogradskom sudu Vrhovnom su isto potvrđena ta krađa. Dva put sam razvođen, znači jednom sam razveden 1998. drugi put nisam je razveden. Ostalo je u podrumu Novosadskog suda i bezakonito je čak i ta radnja urađena. No, da ovo država normalna, to bi odavno bili pohapšeni svi ti koji su to uradili, a deca bi bila sad. Sastavljali se sa mnom pod prismatrom psihologa da se vidi zašto su ona histerična i zašto mrze tatu, da se to ustanovi, koja je to odgajava njih. Znači, sada pravimo led sa medom, dve kašike male, uvoljko sipate vode i cimeta malo, onako zgore. Malo. E, i to malo promešamo, pa se kako ne, da istopite sad med i sve lekovite substance. Ne, vi to radite, znači kako? Vi to radite tako, pacalo. Da, pate. Da vas osveži onako, da bude temperatura mlako topla, ne previše. Ovo je sad bljutovo mlako, ko nema stolicu, za njega je izvrsno da pije to sljedeći dan. Ja ovo pijem već 4 godine. Znači, nemojte. To je mene Peđa, jedan dobar dečko, jako, on pomaže pravoslavnu crkvu, jako jedan dečko, duhovan, dobar, on to mene naučio. Bogu da zdravlja, naučio me leki sa limunom i sa belim lukom. To je jednokratno poboljšanje organizma na godinu dve od gripe, a ja znam dugotrajno poboljšanje sa belim lukom, alkoholom i mlekom. 50 ml mleka ujutro, podne uveče, u kapima se stavlja lek. To je lek za sve vrste bolesti, to su tibetanski monasi koristili, da bi ubili u sebi negativne tvari. Vidite, ovo je sok od zove, to se kod mene pije. Ovo je špecije, po marketima, to sve otrovi. Vi ste budala ako to kupujete. Vi samo finansirate džip mafiju. Džip mafiju i džip tipove koji, kad ga zustaviš i pitaš ga 2 plus 2 minus 2 koren i svega toga, znate kada će vam to rešiti? Sljedećih 10 godina dok ne nađe prvog nekog profesora matematike ili neku inteligentnu osobu. E, to je i kod njihove inteligencije, ali znaju da vam uvale CD-vit. Vidite, ova CD-vita su već pol godine, zašto ja nju ne pijem? To isto je da poklonim nekome koji ima jači želudac, jači organizam koji može više otrova da vari. A najprije bi Jadranki Kosor to poklonio. To bi ja Jadranki Kosor tutno da pije ujutro pod neuče. Jer ona je dopustila da se ovakve fabrike prave u Hrvatskoj. Pitanje je da li to uopšte Hrvatskoj. Znači šta smo rekli, pravimo lek za jačanje organizma. Nipošto ne sme ovo da proveri. Znači tek kada ono malo temperatura bude toplija. E sad je to to. Odlično, sad je to to. Znači, to je, vidite koliko tu ima vode. Možete da zapaditi. Znači, tu ima tu vode, a vidite ovako, toliko su sve vode, malo. Izvorske vode. Pa ste, nemoj da, moram ja vama sve slikom. Vama mora crtati sve, vas je ovaj pink uništio. Vidite, izvorska voda, na stelenji. Uzmite više boce od 5 litara. Dovezite to, platite nekog, častite ga 120 dinara litru goriva, da vam doveze sljedeći mjesec, pola mjeseca ste mirni. Znači, da razumemo se, šta jedemo? Jedemo voće, kruške, jedemo banane koje su ovakve, ne one fancy banane koje su puno otrova. Šta se jede? Jede se beli luk, jedu se bademi, jede se slaninica domaća, prirodna hrana, znači vidite ovo, paprika, paradajz, salata zelena, jedete prirodnu ishranu, nemoj da vam podmeću otrove. Nemojte da nasedate na otrove, puna je Srbija otrova. Česma, zaboravi česmu za bilo šta. Ja sam Kubu dala kafu
sa te česme sedne, sad sam počeo sa izvrstom vodom kuvam kafu. U cilju smanjivanja računa vodovodu. Što bi ja finansirao njima peti džip da kupuju i da se vozikaju u krug, ne znam sami gde će, kad ih sretnete u džipu, pitajte ih gde ste krenuli, oni nemaju pojma, oni samo tako sednu da leče živce. Vidite, ja sam sad ovde dodao malo više vode i nije toliko to, ali to je za 10% pogrešeno, ali nije bitno. Bitna je svrha. Znači da ovaj med, to je med, to je kao nešto baterija, gdje nam ne valja, da ovaj med, ovaj cimet, uđu u vodu, sjedine se i da se slučajno ne provri. Ne sme da provri ili onda ćete ubiti sve u medu. A cimet, ne znam, isto će se demolirati na visoke temperature. Eto, eto. Sada upamtite sljedeći postupak šta radite. Znači sad kafu kuvate. Ko naravno može kafu. Ko ne može kafu doručkuje. Ili radi vežbe. Prvo vežbe. Vežbe su pre svega. Znači, se razumijem. Kafu kad kuvate. Opet izvorska voda. I pošto više ova voda sučetna. Cova može doći neki švabovo trovati i pobiti sve crbe. Toliko njima. Oni su nas u istoriji ubili oko, pa da ne slažemo, sada oko 40 miliona. Kad sve sabere. Turci su nas ubili sigurno jedno 50 miliona. Pa sad vi sve saberite koliko bi nas bilo u Evropi i koliko bi mi bili sila u Evropi da nismo pobijani u tolkom smeru. Pa mi bi bili posle Rusije drugi. Ako ne i ko je Rusija, možda i jači od Rusije. A neće to niko da kaže. Svi pričaju bajke. E, vidite, uspete kafice, naravno da vidite ovako su uspete kafice. Znači, izvorska voda, da se razumemo. Izvor koji je 100% nije otrovan. Dobro, dobro. Znate kako uradite? Prvo liznete, pa sačekate po sata. Pomolite se Bogu tih po sata, pa ako vam se ništa ne desi, e, onda sipate. To je jedini test na vam. Ako ćete da vi ne stradate, onda životinji dajte nekoj. Vidite, šta sam vam teo reći. Ova kuhinja, vidite, ova kuhinja je plaćena, nećete verati, to je mi jedan drugar. Druga, što kaže drugar. Boga poslao tako, sam osjetio da sam siromašan, napravio mi je ovu kuhinju za 140 i evo. Vidite, sve to komplet za ovim. Kao ovaj moj neki ranistu. Vidite ovo, ovo su vam sve CD-i. Ja sam bio kolekcionar CD-a filmova, ja sam nekad romane skupio. Tu su CD-i puni filmova, ja sam to skidao sa interneta, narazio sebi da imam. I tako, tu ima igrica, ja sam remiksao igrice, znači bavio sam se remiksom igrica. Tu su bili neki računari koji sam ja teo da sređam. Ovaj zvučnik je moja žena, spokojna boca, koja je najinteligentniji poljoprivredni predavač po celoj Evropi, što ima dva fakulteta, doktorata. Ona je od njegove stipendije, mislim kad je umro od te penzije, skupila jadnica 3.500 eura i dođe ti Srben, seljačina, naravno, ide u vojsku, odrapi zvučnike do panja sa jakim pojačalom i pocepa visokotonci i srednjotonci, naravno, obećaje da će učestvovati u popravci. Ove dobre basove mi smo popravili. Pošto su oni od 80 vatri, GBL, i ne mogu da trpe 100 vatne pojačala. Tako da, to vidite, to ste zvučnici, ovo sam ja kupio u Budimpešti. To su neki talaščići i tako, i to ovo limun, ja se bavim kalemljenjem limunova. Sad ću početi i banane. Ovo sam dobio od PTT-a, koji je neko od direktora PTT-a i Telkoma pokrao sve u funkciji političkih stranaka i sve te pare iz Dirinčija sakrio neke tajne račune. Radujko je bio direktor Telkoma i slao nam je najsporiji Telkom u Evropi za 50 eura. A vi za 50 eura nemate u Rumuniji ni da kupite od 2, 4, 5, 6, 7 megabajta ili 16 ADSL brzina. U Rumuniji vam je brzina, ovo je Sveti Nikola, hvala Bogu, ovo je Majka Božja, u Rumuniji vam je brzina 120 megabajta, 60 i 20 megabajta. 20 je 3 eura, 60 je 5, 6 eura i ovaj šešir sam dobio od jednog iz Saja, Saj jedin. On je tamo njima vrši obuku kako da stvarno živi. Mislim, ne bi sad njemu, nije on bitan. Ovo je gitara pokojnog oca moje žene. Vidite, ovo je orman. Ovo smo sami pravili, to mi pomogu Milenko, moj guru.
To smo imali, nismo baš idealno. Pravili smo sami zato što Šorman jedno vrijeme u salonima namještaja bili 10.000, a mi smo uspeli za nekih 4.000 dinara i nešto. Jednu socijalu da kažemo, ajde. Moju i ženinu. Pa ste, nemojte računate moju. Kad se podijeli 4.000, onda je moja 2.000. Onda je moja 19 eura, 18. Znači, to nije isto. Ovaj usivač, to je majka kupila ženi toliko jači mi socijale, znači ne može kupiš ništa, ne može preživiš. Tri nešto da je kupila nekoj promociji. Toliko o mojim o mojim bogatstvima. I to ovo mi kao ćačas da se ne smrznem ovdje. Toliko mislim o bloku. Ko je izmislio blok, ja bih ga streljao. Ovo je kuća napravljena od bloka. Znači, jedna sam. Sad smo krenuli kuvamo kafu. Vidite, moja Mimi, ona sada se ne moli Bogu. To je ona mačka što se moli Bogu. Imate na mom kanalu. Molila se njena sestra, samo je nestala. I interesantno, ja sam vidio da će nestati i ona i njen sin Kiki. Kiki Brka. Brka je ubijen u veterinarskoj stanici Pedigre, gdje ga je narkoman, neki beklavac, prezime, ubio. Kako ga je ubio? Prvo izmislio operaciju da se godin dana rukama je otkrio kamen. Pa se pipa on rukama čovjek i sve on otkrio. Čak i vrstu bolesti latinsku. I da se mora njegova hrana kupovati do života Brke i morat će ga operisati da bi se to kamenje izvadilo. I kao mnogo bolje će mokriti posle toga i bit će super. I kad su oni to sve obavili, i Brka uopšte nije ni mokrio, pre toga je mokrio dok nije došao kod njih. Posle toga ovaj je bio nervozan, nije došao na radno vrijeme, 2-3 sata kasnije, jedan pas je uginuo jednom čovjeku, zbog njega, mom Brki, kad sam ja rekao da mi se sve papire, kako ste to ustanovio, dijagnosticirao, on je čovjek uzeo inekciju i ubio ga pred mojim očima. Znači jednostavno, veterinarstvo, zdravstvo, policija, znači, to su nedodirljive enigme u Srbiji. Ne u to dirati, ja, odmah će vam izaći neki kasnije, oni su mnogo jaki, ja ne mogu, ali ipak bi da primam 350.000 dinara platu. Slatka mi je ta plata, znate. Znate, meni je to mnogo slađe nego ona socijala 2000. Mnogo mi je to lepše. Znate, ipak sam došao ovdje da sedem, da trljam tu stolicu, da vam izigram tu nekog borca. Ja ću uhapsiti jednom, a ne mogu sve. A ja to 8 godina će jednog uhapsiti i možda ću da ga osudim, a možda će i neće čovjek ni za što odgovarati. Toliko u borbi protiv korupcije u Srbiji. Eto, tako on se bore. Tako on se bore. A taj veterinar, ja sam ručno ispisao nekom grubaču Vladimiru, ručno sam ispisao i oni ne mogu jedno ručni jezik moj da prepoznaju pismeni. I kao ja to da otkucam neki iz Beograda. Tad je demokratska stranka bila u vlasti i na dušu demokratskoj stranci moj Brka mačor. Inače, Brka je znao da igra fudbala, Brka je bio dresiran mačor sa pedigreom. Znači, ja sam slučajno nabasio na pedigrirana mačora, nisam ni papira ni pokupio od gazarice. Od majke još pedigre, ne od Brke. Znači, jednostavno, Brka na duši demokratskoj stranci Srbije. Ja sam ih proklao da se raspadnu i da budu se raspali. Zašto da budu srpski? Zato što su na nelegalan način formirani. Skupljati za dečje igralište potpise, a to pretvoriti u političku stranku, to se zove fašizam, to se zove kriminal, to se zove nemoralni čin. Znači, gospodine, matori, nosanja, sedi sa debelom guzicom i puno para i sve oko sebe si opario i svi sva gospoda, jedino se izvinjamo svojom Đilasu. Samo u segmentu profesionalnog rada. Ja ga poštujem. I voli. Ostala gama i pretrsači, preletači, zaista na konu. Svi ste vi u istoj funkciji. Vi ste u funkciji da sjebemo sirotinu. Toko ste sjebali da socijala u Srbiji 2017. Evo, ja vama dajem socijalu 2709 meseci, a 3 da ništa ne primate. Ništa da ne primate, nikakvu poslu da nemate. A vi nama dajte vaše primanja. Malo se zamenite. Vaša opoziciona primanja i donacija. Pa da vidite kako se živi u Srbiji. Ja sam ničeo dobio socijalu. I što sam kupio? Jedan med, kupio sam 5. augusta, kupio sam neku siću, malo voća i to. I da sam lekove sebi uzio. Ne bi bilo socijalno. Ovo bih morali da prosim u Americi. Kad ja prosim u Americi, znate šta me repite ljudi? Zašto ti prosiš? Ja kažem, po Srbiji su kriminalci na vlasti. Znate toliko. I u opoziciji na vlasti. I svi su isto. Svi su jedna partija. Svi su u funkciji katoličkog Vatikana, da sjebu pravoslavca. Niko nije za pravoslavca. Da je neko za pravoslavce, Kosovo bi bilo srpsko, Vojvodina bi bila srpska, a srpski socijalno ugroženi građani ima socijalu kao i Slovenac.
350 eura. Ništa Slovenac nije bolji od nas. Ništa. Ništa, ništa. To što ih ima manje, to je izgovor. To je izgovor. To je samo demagogija. A naravno, plata bi bila 800.000 eura u Srbiji. I naravno, radilo bi se samo onako koliko potrebno. Ne, 800.000 policajaca, a potrebno je policajaca 20.000 u celoj Srbiji. Šta će 800.000? 20.000 mislim i administrativne policajce, znači oni koji papirologiju rade. A na terenu to 10.000, ne više od 10-12.000. Erdogan 14, 6.000 da rade papire i čao djaci, svi ostali, ajmo, prosite koji Bajić na internetu. Da ste vi bolje njega, on neće prosti čovjeku ramo žetu što zna da je Srbija opljačkana sjema, on prosti tamo gde ima para, po Americi. I šta, nekad uprosti 30 dinara, nekad uprosti 200 dinara. I to novac? Pa da Bog da vi prosili. Svi. Da vidite da li je to novac. Da li je to sreće. Kada neko kaže, radi. U 210. ekonomiji po redu u svetu da radi. Se čujete u neku političku lažariju i da čekate u redu kad će dobiti posao. I da vam daje neki posao koji je zahtevan sami ono što vam krenete. E to, to je na Bogu. No, sad mi kumo kafu. Pate, ste prinesili nešto? Kafi ima cimeta. Zašto sam ja sad u kafu cimeta? Otkriću vam jednu tajnu. Kafa sa mnojom cimeta. Imamo meda kad ostane od tog lepa što ja pravim. Je mnogo lepša nego obična kafa. Znači, popijte to kafu, probajte. Popijte obično i kašite bljerk, ovo neka, ovo neki otrovi. Eto, toliko kafi. Tako da, ne bi džabe ljudi dodavali mleko, šlagove, da kafa nije lepša, ili med. U tom mleku i šlagove, da kafa nije lepša na taj način. Kafa može na mnogo načina se spremiti. Čak smo i kafu kupili. Znači, nekad se ogrebem, ja od moje mame, pošto ćala nekad kao ne gleda. I tako, to je šećer, ja sam to... Ja stavljam 3 kašičice šećera, neko vole gorku, meni je život gora, pa ja pijem slatku. Ovo su sad neke zbog kamere, male kašičice, moram da držim kameru, da vi se otpratite. Ja ću napraviti jedna 3 snimka, to će se zvati jutarnjim druženjem sa Šikom Metalcom. Eto, danas je 20. septembar 2012. Nova vlada je počela uveliko da se bori protiv kriminala, do sad nije uhapsila nikoga. Mislim, možda ne ide hapsi, oni tamo igraju šaho, imaju bolji televizore, vreme imaju džekuzi, bolji žive nego vi na slobodi. Već je problem, da li je nova vlada pare ubacila u funkciju sirotinje? Ne, to kad budete videli, nova vlada je 5 milijardi oduzela Miškoviću, Miodragu. Zato što je monopolista tržište kao Bill Gates. To kako da se vidjeti. Ja? Ili Bogoljub Vukarić uzela 4 milijarde. Onda znači da nova vlada ima muda. Nova vlada izgleda pičkica. Nema muda. Znači, nova vlada je u stvari od istih takvih plaćena da vama izigrava katu neke. Oni mi plate lepo, siću neku 5.000 eura im daju plate. To je za njih sića, naravno, zato što oni obrću 30, 50, 500 miliona eura na grbači naroda. Prodaju vam, uđete u svet prodavnice markete i kažete, ovdje meni sve isto, pa sve isto, da prešlo svi sve za njih 10 tajkuna, da se dogovore. Ja, nemajte biti naivni, pa nisam ni toliko glupo, ovo je toliko malo tržište. Ovo vam su dve ulice u Kini, šta je vama, ljudi? Ovo mi je u Rusiji jedno pače mozga. Nemajte se zajebati. Malo mučnice to glavno. Daj raširite mozak dalje od tih turskih serija gde je sultan svetac odjednom, a izbašći da je naš car Dušan bio ubica. Ili je naš Miloš Obilić nije heroj, već je on je ubica, a sultan i svi ti sultanovi što su osvajali i ubijali Srbe 500 godina država, oni su sve to držali Srbe i uzimali im 10%. Kao današnji političari, oni sve to drže 20% PDV i pisira. I kradu Srbima. Toliko o Srbima. Ova Srbe političari 10 puta više, 100 puta više od Turaka nam mažnjavaju lovu. Naši političari. Eto, toliko o njihovoj ljubavi. Svo
svoj to ekipu. Ja samo kažem, napravite 14 ministarstva, zašto to kažem? Zato da bi što manje uzimali iz kase. Ja znam, oni čim pravi ministarstva, to je zamjenik ministra, to se kada, oni sva tu ekipu hoće da obezbede lovo. I šta se dešava? Ejte, Giga dolazi, da jede, oni jedu zajedno, i to je njena hrana, osmačiće hrana, oni svi zajedno jedu. Znači, ovaj, paste, kapa se tri puta provori, paste, to je tajno. Znači, jedno, pa sklon, pa dva put, pa sklon, pa tri put, najjače se četiri puta. E zašto više puta? Zato što se onda kafa sjedini i bude prava kafa. Kafa se pije u ovakvim šoljicama. Pa ste dobro, ne ste glupali, kupujete metale, fenseraj, šoljice, znači to neće više naći u prodavnicu. O, ja što sam kupio, to sam kupio. Sa podebljanim keramičkim. Ne ono da vam iseče usne i da imate neprijatan osjećaj ko da na nožu pijete kafu. To nije šoljica, to da vam džabe daju. Nađite sa podebljanim šoljicu keramičku. Nikad sve do kraja ne sipate. Taj se odbacate, to je otrov. To je, i kafa sama je jedna vrsta otrova. To odmah da vam kažem. To po jednom doktoru, a ja doktorima sve ne verujem. Doktori su isto koji političani. Ništa različito. Tamo isto ima dobrih, ima loših. Znate kako kad skuvam, ja nju stavim tu. Sad će vam zaglaviti kameru da vi vidite mojih 5 Tibetanaca. Kameru ćemo zaglaviti negdje da vi to možete sve da vidite. Sad ću ja to morati nju da stavim da bi vi to mogli vidjeti. Samo da ja probam da vidim da se sad ovako vidi. Ako se ne vidi, dobro, moment, samo da ne bi ona spala. E, probamo sa ovim mobilnim da je zaglavimo. E, ovaj mobilni drži. Ja ću to da probam nekako sam, ali onda ćete sad. Dobro, vidjet ćete 4 vežbe od 5. A to ja sad počinjem da radim jutarnje tibetanstvo. Inače, ja prvo nahranim ptice. Pomolim se Bogu, nahranim ptice. Ovo bude uvek otvoreno. Zašto otvoreno? Zato da bi vazduh ušao. Ali sad ću vam prvo raditi tibetance. Zašto protiv tibetance? Zato što da sam naučio dve stvari. Naučio sam vam znači kako se kafa kuva, kako se pravi lek za skill i kako se, znači, kako se tibetanci rade. Prvo se, kad se tibetanci rade, prvo se stave ruke ovako ispruženo. I prve energije se rade 3, sljedeće 6, sve tako do 21. Ja sam vršao stupnje 21 i to već radi 20 godina. Šta se s time postiže? Intelektualni nivo podižete, podižete novo što šta i sve taške u organizmu vam rade jednako. Jednako se naroče slabije radi ove tačke, čakra, tačke, indijske, po indijskoj filozofiji čakra, tačke, da tu vratna, srčana, stomačna, ovdje polna i dopolna dole skroz. Znači, sve te tačke moraju jednako se okreću brzine. Znači, one jednako okreću, ali uradite ove vežbe. Prve nedelje 3, sljedeće 6, znači celu nedelju, pa tamo one 9, sve do 21. Kad dođete do 21, stalno radite 21. Ko može radi uveče i uveče. Nikad punog stomaka, ja vidite, ja ništa nisam jeo, znači na prazno stomak. Krenite. Legnete dole, pomolite se Bogu, očita se čenaš, ja sad neću raditi čenaš, da, pošto je snimak limitiran 30 minuta, ja ću vam sad kako se vežba raditi. Znači, podižete glavu i podižete nogu isto vrijeme i udah, vršite, tako 21 put. I izdah je kad se spušta to. Thank you.
kad to uradite, ređite na treću vežbu, koja se zove brada, spuštanje tu i uzdisanje vazduha. Znači, udišete gore vazduh. To uradite, radite kontra mod. Uvijete kontra most, radite plivajući sklep. Gore dupe i zaplivavate, kao da fin. Dodirete bradom grud i onda izbacujete bradu u list. I udišete. Udišete kad polinete dupe i udišete kada se spuštate kao da plivate. Pet. Dignete se gore, noge gore, hop, travo i uzmete lep telefon mobil i nastavite sa predavanjem. Znači, to su vam pet tibetanaca, šesto imate tibetansku vežbu za uništavanje seksualnog pola, toko nećete raditi seksualne igre i seksualne, da vojite seks, ako ćete se zamonašiti, onda to uradite šestu vežbu. Ja neću da se zamonašim, ja ću da se borim u životu kao svi ljudi, za dobrobit svih ljudi jednako. A ne neki bolje, a neki loši da žive. No, ja sam sad zaborio molitvu Bogu. Znači, evo jako malo vremena, imamo 3 minute. To je malo da se moli Bogu, ja se molim pol sata. Uzmete jednu tacu, po mogućnosti crvenu. I u tu tacu hranu, hleb. Oni hleb majka moja daje. Zašto? Pa zato što specijala u Srbiji toliko kvalitetna. Pa čak ne možeš sebi ni obezbediš hleb svaki dan. Moja 27 eura. To na dušu svim onima koji su od Titove smrti do sada pokrali ovo društvo i napravili sebi da ne znaš šta ćete hleba. A drugima, eto tako, majka koja nigde ne radi da im daje hleba. Hvala ti Bože svaku sekundu života koju mi daješ. Znači, tako se izvrši molitva Bogu. I te ove cipove čekaju da ja zalepim ručno, pošto nemam para za obućara. Mi sve ručno radimo. Majstori smo za sve. Zato što moraš u Srbiji? U Srbiji jednostavno niko te ne voli i niko ti ne želi dobro. Žele samo svom dupe, to dobro. Znači, kad